kada će Luka da nas obrati? Evo, samo... Nadam se da se čujemo do kraja tamo. U ime svih mojih saigrača stvarno da se zahvalim, neizmjerno hvala što ste došli. Znamo, u subotu neće biti naših navijača u Pioniru, ali mi je izuzetno drago da vas vidimo. Uvijek smo tu! Da vas vidimo u ovolikom broju i daćemo sve od sebe da vas obradujemo i u subotu i u nedelju.